tim da je vaš lik najpopularniji u seriji i najomiljeniji u seriji. Kako se nosite sa tim što je vaš lik najpopularniji, najgledaniji? Da li će biti možda još sezona? Pa, hvala. Ja mislim da su svi naši likovi automatski i najpopularniji i najgledaniji, da svako ima neki lik za koji se vezao. Dosta ljudi je vezano za Adu, jer Ada je prosto heroina, Ada je hrabra žena, majka, dobar prijatelj, stožer. Ona zaista se bori i za porodicu i za pravdu i, kao što kaže Ujeda, kao ris i za porodicu i za pravdu. Tako da, logično je negde što ljudi vole Adu i mislim da bi svakom trebao neki prijatelj kao što je Ada. Da li će biti još sezona? Pa evo, nama treća sezona počinje i imamo 165 epizode u trećoj sezoni i to je sve zato što nas vi volite, što ste vi uz nas, što nas gledate i što ste učinili od nas najgledaniju seriju. Ikad, ne samo seriju, nego najgledaniji sadržaj na svim televizijama, već pune 2 godine i malo više. Da li će Ada biti i dalje u srećenoj vezi sa Ivanom? Oh! Pa to će svašta da se izdešava, kao i svim likovima. Zaista, svi će proći kroz raznorazne zaplete, zavrzlame, zapravo sve ono što donosi život. Ništa nije idealno, nekad bude idealno, nekad ne bude, ali očekuje nas jedan uzbudljiv, ja mislim najuzbudljiviji period sada. Mislim da je ova treća sezona zaista apsolutno najuzbudljivija, najinteresantnija i najzabavnija. A koliko su Milica i Ada zapravo slične? Pa po toj rečenici za porodicu i pravdu ujedam kao ris, jesmo slične, iste smo, ali kažem, nisam jaka žena, nisam ono business woman, nisam lider, Ada sve to jeste. Ja sam neko ko je pratilac, trabant, ja zato sam, kažem, i glumac, da nisam glumica, a da sam lider, onda bih bila reditelj. A glumci često ističu da im je posao veoma naporan. Kako vi se odmorate kad ne snimate? Pa, naš posao jeste naporan, kao i svi poslovi, ali mislim da kad neko voli svoj posao, onda mu posao nije toliko naporan. Mi radimo ovde, snimamo 12 sati dnevno, tako da, ali se i družimo i volimo i radimo ono što volimo, tako da negde i između ove pauze su neka druženja. Mi kad idemo na neke odmore, idemo zajedno, družimo se, stvarno se volimo, tako da, što znam, prvi slobodan dan kad imam, ja koristim da se dobro ispavam, već drugi dan se organizujem nekako nešto šta treba da se uradi, ali lepo nam je. A nedavno ste preležali koronu, pa kako se sada osjećate i šta bi poručili ljudima? Pa poručila bih svima da se naravno čuvaju i svima bih poručila da se vakcinišu i da veruju u medicinu 21. veka i da se ne vraćaju u srednji vek kada nije bilo vakcina i kad je smrtnost bila naravno mnogo veća, tako da vakcinišite se ljudi, tako čuvate ne samo sebe, nego sve. Čuvate ljude koje volite i spašavate ovu našu jadnu planetu koju je zadesila ova pandemija. Kad bi se svi vakcinisali, korone ne bi bilo. A ljudi su kroz vaš lik zavoleli su kao jake žene. Koliko je današnje vreme teško biti žena? Pa žena je majka. Mislim, uvek je teško je zato što žena majka nikad nije sama i žena majka uvek voli, znači, i kad čim dobijete dete, vi ste neko drugi i vi ne možete jednostavno više biti ta jaka žena i ozbiljna i opasna žena jer imate dete i onda automatski zavolite sve. Tako da žene naravno rađaju i mušku i žensku decu i zato žene vole i muškarce i žene. Naravno i tate imaju ćerke i sinove, ali ja mislim da su tu majke, ne vredi, majka ima i muško i žensko dete i nismo ravnopravne, nismo nikad bile, možda smo sad najravnopravnije. I kako se vi pripremate za lik Ade Kanački? Pa meni je sad Ada Kanački ovde negde i ovde i ovde i ovde i ovde, tu je svuda u meni Ada Kanački, već smo se, evo, preko 2,5 godine se družim sa Adom Kanački, tako da nemamo šta da se pripremamo. Ja svako večer kad dođem kući podvučem novih 3 strana teksta i to snimim sutradan, tako da
to je to. Mi smo najbolje drugarice.